Ćao dragi moji prijatelji sa YouTube-a. Danas sam rešio da postanem YouTuber i da se, pošto se inače stalno snimam i jedem neka govna, da to sada radim na YouTube platformi, kako ne bi smarao, ćao devojke, kako ne bi smarao populaciju svojih Instagram prijatelja, te će ovo biti moj prvi zvanično YouTube video na mom YouTube kanalu i nadam se da ću imati 200 miliona pregleda za početak, pre nego što snimim i izbacim svoju pesmu, hoću da radim u Meiti i zaposlim se u Meiti i imam majicu iz Meite, možda ćemo raditi neke videe gde se šminkamo ili neke challenge, sve u svemu, pozdrav moji fanovi, ćao!